Naš dan zdravlja je krenuo od 1. jula, inače proces u Srbiji traje već duže vremena. Tako da smo mi već imali pre uvođenja kod nas elektronskog recepta, imali smo prijem elektronskih recepata iz drugih zavoda. Tako da nama to nije bila novina. Apoteka je spremna što se tiče tehničkih, što se tiče uputstava, što se tiče edukacije farmaceuta, tako da naravno svaka novina, pa i ova, sigurno da za sobom povlači određene poteškoće u početku, kako u domu zdravlja, tako eventualno i kod nas. Dolazi do eventualno nekog, da tako kažem, zagušenja u informacijama, pa je potrebno malo više strpljenja od strane pacijenata. To nije zaista do apoteke ili do naše brzine interneta, nego jednostavno u sistemu je veliko zagušenje, pa nekad dok se uđe u program može to da traje nekoliko minuta, ali eto, pozivam građane i pacijente naše na eto malu strpljivost, ali prelazit će se verovatno i to. Šta to, da kažemo, šta to praktično znači kad kažemo elektronski recept, možda će posebno stari sugrađani misli da će njima trebati kompjuter, da će oni morati nešto, to u stvari nije to. To ne, ide na relaciji dom zdravlja i apoteka. Dom zdravlja, apoteka, tako je. Znači, pacijenti se jave lekaru, lekar procenjuje ili hroničnu terapiju koju će propisati na takozvani obnovljiv recept. Na receptu, na obnovljivom receptu u kvadratiću gde piše obnovljiv recept, piše i broj izdavanja. Da li je to 2, 3, koliko naravno proceni doktor da je to potrebno da pacijent ne dolazi na eventualno neke kontrole. Za prvo propisivanje je potreban i papirnati recept. Sledeća neka faza Ministarstva zdravlja je potpuno ukidanje papirne forme recepta, ali o tom potom. Znači, za prvo propisivanje ide papirna forma, kasnije za sledeće izdavanje, koliko se propiše na receptu, pacijent dolazi u apoteku samo sa ličnom kartom ili zdravstvenom knjižicom. Ono što sam ja pročitala pre ovog razgovora jeste da su bitni neki rokovi tu, da su kraći nešto rokovi kada je elektronski recept u pitanju. Za prvo podizanje potrebno je u roku 15 dana da se podigne lek. Za sledeće izdavanja ili sledeća izdavanja od datuma propisivanja je potrebno plus minus 7 dana. Znači, u roku od plus minus 7 dana od dana propisivanja možete se podigne lek. Šta se trenutno najviše izdaje kada su elektronski, koji lekovi se najviše? Pa znate kako, to su ipak hroničari, da kažem, i obstruktivci, hronične obstruktivne bolesti, neki kardiovaskularni, naravno hipertenzije. Kažem, to je već na lekarima kako će oni propisivati i koliko dugo, odnosno za koliko meseci obnovljuju recept.